može? Odlično. Pozdrav za Makedoniju. Ohridsko jezero, kako bi volao tamo. Da, evo idemo. Pošaljite neku fotku sa Ohrida, molim vas. Opa Gangnam Style. Opa Gangnam Style. Ček, šta smo rekli? Makedonsko devojče. Evo je. U Nesanicu je... To je za kraj. Dobro. Je jedno prvo... Ajde ispoštujemo Makedoniju. Za Makedoniju. Čekam to. Evo je. Brena jedna. To, a? Čekaj da uključimo. Brate, priznam se. Lepa pesmata za naše prijatelje. Ajmo sad